Bivši komandant NATO alijanse u Evropi, James Stavridis, koji je predvodio snage NATO-a u Evropi od 2009. do 2013. godine, rekao je za Politiko da bi eskalacija situacije u Crnom moru mogla da primora partnere Kijeva da intervenišu kako bi sprečili sakaćenje ukrajinske ekonomije. On smatra da NATO, dok obezbeđuje oružje i novac za Ukrajinu, neće samo posmatrati kako Rusija guši ukrajinsku ekonomiju. Stavridis ocenjuje da će, ako Rusija počne da pleni brodove, NATO verovatno odgovoriti podrškom za humanitarni koridor za iste. Prema njegovim rečima, alijansa bi mogla da zaštiti brodove koji idu u i iz ukrajinskih luka borbenim avionima i eventualno svojim ratnim brodovima. S druge strane, Ministarstvo odbrane Rusije utorak je potvrdilo da je ruska vojska ispalila hice upozorenja na teretni brod koji je plovio pod zastavom Palaua ka ukrajinskoj luci Izmail, jer, kako je navedeno, nije reagovao na upozorenje. Da li je zaista moguć sukob NATO alijanse i Rusije zbog presretanja brodova? Da li će Rusija nametnuti ekonomsku kontrolu Ukrajine? Kako bi NATO alijansa mogla da zaštiti brodove koji idu iz ukrajinskih luka? Na ova i mnoga druga pitanja večeras odgovaraju stručnjaci. Sa mnom u studiju je Biljana Obradović-Šahrimanjan iz Centra za stratešku analizu i Slobodan Dimitrijević, predsednik Srpsko-ruskog pokreta. Dame i gospodo, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Pre početka razgovora čućemo uvodni prilog novinarke Teodore Pivljanin. Akcije Rusije u međunarodnim vodama Crnog mora stvaraju realan rizik od eskalacije u rat na moru između NATO i Ruske federacije, ocenio je James Stavridis, koji je na čelu alijanse bio od 2009. do 2013. godine. Dokle god obezbeđuje oružje i novac za Ukrajinu, ističe Stavridis, NATO neće samo posmatrati kako Rusija guši ukrajinsku ekonomiju. Ipak poznavaoci prilike smatraju da takav sukob u ovom trenutku nije još na pomolu. Ne treba svako imati ikakvih bojazni da će to da izazove neku direktnu konfrontaciju sa NATO-om. Rusija sa jedne strane blokira, a s druge strane drugi brodovi, dakle država, pa i sami kineski prolaze kroz pod određenom NATO zaštitom. To nije neka stvar koja će eskalirati sukob, tako da doći će jesen, dakle doći će septembar, oktobar, tako da ta tema, možemo reći, neće biti mnogo na ajde kažemo, dnevnom redu. Dok aktualni šef NATO alijanse Jens Stoltenberg ističe da je Kijev taj koji odlučuje uslovima pregovora sa Moskvom, te da je uloga alijanse da podrži Ukrajince, njegova desna ruka Stijen Jensen pokajao se zbog izjave da bi Ukrajina mogla da se odrekne dela teritorije u korist Rusije. Da li je narodnom izjavom da je to bio deo šire diskusije o mogućim budućim scenarijima u Ukrajini, zapravo priznao da je ustupanje dela teritorije Ukrajine Rusiji ipak moguće? Ako to što je izgovorio zapravo misli da u smislu da treba da prihvati Ukrajina, zapravo da te teritorije ostanu Rusiji, da idemo ka miru i da onda Ukrajina uđe u NATO alijansu. Dakle, to je nezamisliva situacija, ajde da kažemo, sa ove ruske strane. Jer zašto? Ako je Ukrajina celokupna zapravo trebala da uđe u NATO alijansu i pripremala se za to već godinama i zbog toga generalno faktički skoro i kreće ova cela ofanziva zapravo da ona bude vojno neutralna, onda apsolutno bi dobio poraz Rusije i to Ruska federacija ništa ne bi dobila time. Zapadni politikolozi navode da Amerika troši velike sume da podrži Ukrajinu, neprestano testirajući svoj budžet. Ni sami zapadni finansijeri ne veruju stabilnost američke ekonomije i svakog trenutka očekuju katastrofu. Upitno je koja strana zaista ide na dno, a ko će samouvereno nastaviti da vlada na geopolitičkom polju. Mislim da u nekom budućem dogovoru će se više pitati Vašington i Moskva. Kijev će biti stavljen pred svršen čin, jer ovo u stvari i rat, možemo reći, između NATO-a i sa jedne strane i zvanične Moskve sa druge strane. NATO je siguran da se Rusija neće povući sa teritorije koje je zauzela. Prihvatanjem sadašnje realnosti žele da se ide ka miru. Međutim, izjave i stavovi da Ukrajina može ili treba da uđe u NATO otvaraju novi sukob, zaključuju analitičari. Teodora Pivljanin, Kurir televizija. Pre nego što otpočnemo analizu izjava i Stijana Jensena, šefa kabineta generalnog sekretara NATO-a, prvo ćemo analizirati situaciju na Crnom moru. Gospođo Obradović, Rusija je 18. jula izašla iz sporazuma o izvozu žita. Samim tim, Rusko ministarstvo odbrane izdalo je i naređenje da će se svaki brod smatrati potencijalnim vojnim
vojnom metom ruske armije. Da li zaista može da dođe do eskalacije sukoba na Crnom moru? Ja bih počela od toga da je Rusija definitivno ovaj rat izgubila. Samo je pitanje trenutka kada će doći do slamanja čitavog režima i koliko će to u stvari života koštati što ukrajinskih, što ruskih vojnika. Zato što po svemu sudeći mi vidimo sve akcije od strane ruske vojske po pitanju žita, po pitanju rečnih i morskih luka. Zato što oni jesu izašli 18. jula nakon godinu dana od ulaska u taj sporazum, koji je u stvari garantovala Turska i bila je u stvari Ujedinjene nacije su tu takođe bile garant, ali ono što je jako bitno da su oni prvo krenuli na Odesu, znači krenuli su na morsku luku, tamo su granatirali i gađali infrastrukturu, gađali su takođe i silose sa žitom. Nakon toga su se onda krenuli su i na rečne luke koje se nalaze na Dunavu, to jest koje su u blizini rumunske granice na samo 200 metara. Prvo su gađali pre nešto više od 7 dana luku Izmajla, nakon toga su gađali i luku rečnu Reni. Ono što je takođe zaprepašćujuće, tu su gađali infrastrukturu, isto su ponovo gađali skladišta sa ukrajinskim žitaricama koje treba da odu na svetsko tržište, koje treba da odu, ako pogledamo, i u one zemlje koje Ruska Federacija predstavlja u ovoj agresiji svojim saveznicima. To su Afrika, to su zemlje Azije, oni kažu da oni njih podržavaju, što znači da oni ugrožavaju i živote onih ljudi iz siromašnih zemalja, a te zemlje njih navodno nešto u ovoj agresiji su na njihovoj strani ili su na nekoj klackalici. Onda dolazimo do zaključka. Da li je moguće da je Ruska Federacija krenula sa energetskim ucenom? To je bilo prvo oružje, setite se, prošle godine, sa kojim je ucenjivala celu Evropu. Onda je pretila sa nuklearnim oružjem. Do dan danas mi imamo pretnje od njihovih zvaničnika da mogu da aktiviraju nuklearno oružje. A onda smo stigli do oružja sa hranom. Onda smo stigli do ugrožavanja bezbednosti sa hranom. Tu je ta enormna cifra koja je spominjena i u vašoj emisiji. To je 400 miliona ljudi do kojih treba da stigne to žito. Ali mi imamo sada i druge određene probleme što se tiče tog ukrajinskog žita, zato što oni granatiraju sve što stignu, sve što je žito, sve što je žuto, ajde tako da kažemo, zato što veliki problem predstavljaju i oni kamioni koji od mesta, znači od magacina do luke, rečne ili morske, moraju to žito da prevezu. Znači, kamioni stoje u kilometarskim kolonama dok im se ne da znak da je bezbedno da oni krenu ka toj luci. Da li ćemo doći do trenutka kada će Ruska Federacija granatirati ne samo luke, nego i granatirati te kamione koji prevoze žitaricu? Tako da vidjet ćemo šta će se dešavati. Generalno, da se sukob proširi na NATO, ja to ne verujem. Samo čisto ta rečna luka na Dunavu, Izmajl i Reni je blizu rumunske granice. Njih Rumunija generalno ne zanima kao zemlju koja bi ušla sa njom u sukob, njih samo zanimaju te rečne luke gde se nalaze ukrajinsko žito, ali i ta izjava da će oni gađati, da će i meta biti brodovi trećih zemalja je takođe zaprepašćujuća, ali do sada nismo videli da su oni gađali grčki brod, turski brod ili izraelski brod koji neometano i tekako dolazi u sve te luke, uzima žito i nastavlja dalje sa svojim transportom. Gospodine Dmitrijeviću, da li Rusija ovim potezima nakon izjava da bi svaki brod mogao da bude potencijalna vojna meta, da li na neki način izaziva direktni sukob i na koji način bi mogla NATO alijansa da zaštiti brodove sa žitom? Mislim da Rusija ne izaziva direktan sukob sa NATO-om. Rusija je već u sukobu sa NATO-om. Da li će se i vojske konkretno sukobiti, neke druge vojske i nekih drugih naroda koji su članovi NATO alijanse, ja ne verujem. Mislim da ovo nije razlog zbog koga bi se tako nešto desilo. Rusija je upozorila da svako to plovilo može pored žita da prenosi oružje, što često i radi. Iz tog razloga smatra legitimnom metom sve ono što se dešava na tom prostoru. Nemoguće je negirati da Rusi imaju aspiracije ka Crnom moru. I da ja očekujem da ga oni u jednom trenutku u potpunosti blokiraju, bez obzira na postojanje raznoraznih zakona o slobodnoj plovidbi, međunarodnim vodama i tako dalje. I suviše je to blizu dešavanja ratnih i suviše je Odesa kao Odesa strateški bitna Rusiji. Smatram da će
danas sutra verovatno da se pokrene i nekakva inicijativa i kao osvajanju tog prostora. Da li se slažem sa time da se bombarduju, da se napadaju, raketiraju brodovi, da li će do toga doći, još uvek se to nije desilo, činjenica da su napadali luke i pričala je koleginica uvažena o tome. Znači, to jeste, ali da li će napadati brodove, da li će uništavati brodove sa žitom, vidjet ćemo. Ne verujem čak ni to. Šta bi se desilo ukoliko do toga dođe? Ako bi Rusija krenula da pleni te brodove, šta bi NATO mogao dobiti? Ništa se specijalno neće desiti. NATO je mnogo puta pretio, davo raznorazne izjave. Njihova podrška je uglavnom materijalne prirode. Oni podržavaju novcem, podržavaju oružjem. To oružje se uništava svakodnevno. Rusi to spaljuju i gore, bukvalno. Znate sami za inicijativu ka Kongresu američkom upućenu da se odobri novih 25-6 milijardi dolara. Znači, 200 miliona dolara. 20, ja mislim da se govori sada da se traži o čak 20 i nekoliko milijardi dolara. 20 i nekoliko milijardi, da je to nova inicijativa da se odobri ta suma, što je ogromna suma. To je otprilike četvrtina onoga što je već dato na neki način. Znači, upumpavaće se oružje, novac, sredstva. Ne misli se da se to stopira, rade intenzivno na eskalaciji toga. Mislim, ne slažem se s tim, ali Rusi naravno neće gledati blagonaklono na sve to i naravno da će uništavati sve što stigne. Ukoliko budu procenili da neki brod trebaju da puste, ne slažem se sa izjavom da se hrana, žito i tako dalje ne dozvoljava da isporuči afričkim zemljama i onima narodima koje glad ugrožava bukvalno. Mislim da ih Rusija čak i svakodnevno pomaže da šalje svoje žito, da šalje besplatno žito i tako dalje. Znači, ukoliko se bilo šta što liči na vojnu, ratnu opremu pojavi na Crnom moru, mislim da će Rusi bez obzira na pretnje NATO intervenisati, da će to i da zaplene i ako treba i da unište. Da li se slažete, gospođo Obradović, da li uopšte Rusija pušta humanitarne koridore žita? To još uvek nismo videli, sem izjave sa propalog foruma Rusija-Afrika. To smo samo čuli izjave. To je besplatno skupo žito, zato što je to u zamenu da se afričke zemlje zalažu za interese Ruske federacije u Ujedinjenim nacijama, zato što znamo da 3/4 zemalja u Ujedinjenim nacijama su upravo sa afričkog kontinenta. Sa druge strane, to je u zamenu za, naravno, prirodna bogatstva na afričkom kontinentu i to je samo isključivo za one zemlje gde se nalaze paravojne grupacije Wagner i gde bi mogli u nekom budućem periodu da se sklope neki takođe dogovori gde bi Wagner grupa tamo kontrolisala još nova prirodna bogatstva. Ne zaboravite da je Afrika i tekako bogata svemu onome što zanima Rusiju. To su naravno zlato, to su dijamanti, to je uranijum takođe, to je sa druge strane vidimo sada i litijum. Znate šta, kada se dešava sve ovo sada, u jeku svih ovih dešavanja, mi vidimo da kada je Rusija krenula da napada infrastrukturu i da u stvari gađa i granatira magacine i silose sa ukrajinskim žitom, da je cena žitarice na svetskoj berzi porasla od 10 do 15%. Znači, oni dolazimo i do toga da cena osnovnih životnih namirnica će takođe da poraste u celom svetu. Znači, oni stvaraju te jedne određene krize, uništavaju ukrajinsko žito, kako bi za mesec ili dva ne bi bilo ukrajinskog žita, onda bi na tržištu bila to rusko žito koje bi oni ponudili Evropi, koje bi oni ponudili Africi, da oni prodaju, ali već sada po tim skupljim cenama. Zato je jako važno da se Rusija vrati u Crnomorsku inicijativu, da se vrati tom sporazumu i da ne nastavlja da granatira infrastrukturu. Zato što koliko je njoj važna ta infrastruktura, toliko je važna i svim ostalim delovima sveta. Jer malo tu postoji neka određena dvoličnost. Tu se, vidite, trguje žitarice za siromašne zemlje, a ove druge koje neće
da zastupaju interese Ruske federacije, onda oni ne moraju ni da dobiju žito. To je glavni zaključak u ovih dve nedelje što imamo sva ta dešavanja. Zašto? Iz kog razloga? Jer Rusija je jako lukava. Vidite, oni znaju da od tog uranijuma zavise u Francuskoj nuklearke. Sa druge strane, znaju da od tog litijuma zavisi upravo proizvodnja cele ove tehnološke sada industrije. I oni će pokušati da tržište koje su izgubili za gas i naftu da nadoknade sa afričkog kontinenta. Međutim, oni zaboravljaju jako bitne aspekte da ni Evropska unija, niti ceo svet neće kupovati iz Afrike, znajući da Ruska federacija kontroliše tu ta prirodna bogatstva i znaju kako se tamo ugrožava i zelena agenda i ljudska prava i sve ostalo. Zato oni su naivni da misle da, na primjer, druge države nemaju litijum. Na primjer, Republika Srbija takođe ima nalazište litijuma, takođe ima projekat Jadar i takođe je budući potencijalni prodavac zapravo tog litijuma koji je važan za ceo 21. vek. I ja se iskreno nadam da će Republika Srbija iskoristiti ceo ovaj sukob barem u svoju korist što se tiče litijuma, da će ona ponuditi u stvari Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama kupovinu litijuma iz Republike Srbije, da će ovdje doći takođe tehnologija, jer pogledajte samo zanimljiv podatak da je Nemačka, na primjer, dala 40 miliona evra kako bi se određene fabrike sa Tajvana u jednom delu prebacilo u Nemačku da proizvode upravo te provodnike i čipove. Koliko je važan taj litijum, koliko je važna ta proizvodnja, a zamislite za Srbiju, za jednu malu državicu u Evropi, da bude tako značajna u globalnom lanacu snabdevanja. Znači, dobro, vi ste u Srbiji u tom trenutku imali deo javnosti koja je smatrala da pored litijuma, eksploatacije litijuma je važnija zelena agenda. Pa upravo su ti određeni teoretičari, da, još uvek smo, nažalost, da, ja kažem, nažalost, daleko od uspešne eksploatacije litijuma. Ja se nadam da ćemo biti pametni, da ćemo iskoračiti u tom smeru. Svakako. Gospodine Dimitrijeviću, sada kada je gospođa Obradović otvorila temu žita, kako bi se ova, ako možemo da je nazovemo, bitka za kontrolu ukrajinske ekonomije mogla odraziti na globalno energetska tržišta, na svetske zalihe hrane? Ne govorimo samo o Africi, već i o čitavoj zapadnoj Evropi. Odrazit će se svakako. Odrazit će se svakako. Ukrajina je bila ozbiljan proizvođač žita i ozbiljan izvoznik žita. Znači, to je definitivno sada u drugom planu. Ona je zemlja koja je u ozbiljnom problemu i uopšte nije ni zaočekivati da taj ekonomsko-proizvođački moment bude bitan njenom protivniku, znači u ovom slučaju Rusiji. Uradit će Rusi sasvim sigurno sve da se omogući da taj narod preživi, da to što proizvedu na neki način bude i plasirano, ali to će biti pod njihovim uslovima. Znači, pustit će tamo gde oni hoće, onako kako oni hoće i tako dalje. Ipak je Rusija sila čija se pobeda po meni ne dovodi u pitanje toliko jača od Ukrajine da je o tome besmisleno i govoriti sad. Da li su ovo onda mehanizmi? Izlazak iz sporazuma, blokiranje? Da li su ovo mehanizmi da Rusija u potpunosti ovlada ukrajinskom ekonomijom? Onim što je ostalo od ukrajinske ekonomije? Svi mehanizmi u ratu, a ova specijalna operacija je rat, znači to je jedan grozan, ružan rat, su, neću da kažem, ni dozvoljeni, ni prihvatljivi. Ne govorim o tome da su prihvatljivi, ali su realno mogući. I bit će iskorišćeni. Svaka strana će se naravno truditi da ostvari premoć, da svoju inicijativu sprovede onako kako je zamišlja, tako da i Rusija će naravno insistirati u svojim postupcima na tome da stvari se odvijaju po njenom planu, po njenom programu. Ne očekujem ništa dobro iz svega ovoga. Mislim da jedini način je da Ukrajina prihvati, ukrajinska i ukrajinski saveznici i partneri da prihvate stvarnost. Znači, stvarnost je takva da oni ovaj rat ne mogu da dobiju ni u kom slučaju, da ga neće dobiti i da što više i što duže traje, da će situacija biti lošija po Ukrajinu. A sve ono što je Ukrajina mogla dobro da ponudi, da kažem, svetu i Evropi, bit će pod znakom pitanja. Zavisit će od dobre volje Rusije. Gospođo Obradović, podsjetit ćemo gledaoce da je u jednom trenutku u žitnom sporazumu država Turska
bila jedan od, tačnije, jedini medijator. Na kraju to nije uspelo. Kako u ovom trenutku Sjedinjene Američke Države zajedno sa Turskom gledaju na Crno moro i kako ga uopšte postavljaju u okviru tog bezbednostnog NATO kišobrana? Mi smo videli da se Ruska Federacija dugo opirala, dugo je vagala, ja mislim i ona, da li da izađe iz celog ovog sporazuma, zato što i pre 17. jula 2023. godine ona pokušavala takođe da granatira određene delove ukrajinskih žitnih polja. Ja mislim da je to bio jedan od znakova, zato što je Ruskoj Federaciji glavni uslov da ne izađe iz Crnomorske inicijative bio da se skinu sankcije sa poljoprivredne banke čiji je vlasnik sin Patruševa i da se skinu sankcije sa SWIFT-a, sa međunarodnog načina, znači, plaćanja preko banaka. Bio je predlog da se prebaci banka u Brisel. Da, to nije bilo moguće zato što Evropska unija i SAD ne žele to da urade, pa su onda oni rešili da izađu iz Crnomorske inicijative i samim tim da urade sve ovo što rade unazad nedeljama. Ali što se tiče Sjedinjenih Američkih Država i Turske, ja mislim da oni generalno neće odustati od toga da i preko diplomatije pokušaju da ubede Vladimira Putina i njihove predstavnike da se vrate u Crnomorsku inicijativu, zato što će jednom trenutku shvatiti da ovo nije izlaz, da ovo nije metoda kako oni mogu da ratu. I zašto? Zato što će dobiti još žešće sankcije koji se možda neće oporaviti, ne znam, 20 ili 30 ili 40 godina, zato što ne možete da se poigravate sa ljudskim životima koji nisu učesnice ovoga rata. Ti ljudi koji treba da dobiju ukrajinsko i rusko žito, pogotovo ukrajinsko žito, oni nisu učesnice rata, a po svemu sudeću one ispadaju žrtve ove ruske agresije i sada su i oni upleteni u ovaj rat. I životi ljudi tih zemalja zavise sada upravo toga da li će Vladimir Putin rešiti da nastavi da granatira ukrajinsko žito i ukrajinske luke ili će se vratiti ipak da pokaže celom svetu da je on miroljubiv, da je on dobar čovek, da je on dobar čikica, sada će on lepo da se vrati u tu inicijativu i da se nastavi sve kako treba. Zašto? Jer on je sada upravo morske brodove stavio kao vojna meta. Šta to onda znači? Znači da su i 400 miliona života civila sa drugih delova sveta takođe vojna meta. To znači. Vladimir Putin nam u stvari šalje tu poruku, jer on poslao celom svetu poruku da je u sukobi sa ljudima koji nisu u ratu. To su one male nijanse, to je ono čitanje između redova, to je ona analitika šta nama Vladimir Putin u stvari poručuje iz svoje zlatne stolice u Kremlju. Njega nije briga, znate, on neće biti gladan, njegova porodica neće biti gladna. Sva deca Vladimira Putina i njegovi saradnika su upravo na tom zapadu. Njih ne zanima, znate, jer nekako Ruska Federacija je kroz istoriju gledala kako će ona sebi da ugodi, kako će da ugodi svom rukovodstvu, a sada dovodi upravo živote drugih ljudi koje ne zanima, znate. To je ona suvoparna što mi govorimo unazad 17 meseci. Jer ovo ja mislim da je generalno jedna osveta Ruske Federacije, zato što nema nikakve, ja unazad govorim to nekoliko meseci, nema nikakve dobitke na tom bojnom polju. Ona se bori i dalje sa civilima. Ponovo se vraćamo na to. U proteklih 24 sata ne samo da su granatirane luke, nego su granatirani ponovo i gradovi, civilni gradovi u Ukrajini, Ljevov, Zaporože, Hersonska oblast. Znači, ponovo se vraćamo na to. Na bojnom polju se kod njih ništa ne dešava, ali oni su izgleda ušli u rat sa celim svetom sada. To je po meni jedinstvena poruka koju možemo da pošaljemo, koju on šalje u stvari svima. Gospodine Dimitrijeviću, ukoliko 17 meseci traje ratna situacija u najvećoj žitnici Evrope u Ukrajini, koliko uopšte će biti potrebe za koridorom ako se u drugoj polovini 2023. po prognozama i američkih istraživanja i tokom čitave 2024. zbog ovih 17,5 meseci rata žetve u Ukrajini smanjuju? Samo bih dodala da je jako zanimljivo za koridor da se sada pregovara i sa Hrvatskom takođe, da ona može... O kopnenim koridorima koji je izuzetno kompleksan, skup i težak i dugotrajan. Da, to je jedna od ponuđenih alternativa, između ostalog i ta kontinentalnim putem. Ja mislim da ovo sada o čemu mi razgovaramo i sama ta tema i žita i koridora, da je to drugorazredna tema, nažalost. Svestan sam, naravno, potrebe da Ukrajina preživi i jedino čime može da plaća trenutno usluge raznorazne, posebno NATO saveznika i tako dalje, upravo iz proizvodnje je žito, ništa drugo nemaju ni da ponude, nažalost, opet kažem.
nikako da se shvati da se na tom prostoru dešava jedan ozbiljan sukob. Znači, posle Drugog svetskog rata, najveći rat na svetu se upravo dešava možda tamo. I nikako da se shvati da Rusija nije izazvala taj rat. Ne slažem se sa time da je Vladimir Putin neko ko iz zlatne fotelje sa uživanjem posmatra tamo dešavanje. To nije pozorište. To je i suviše ozbiljno dešavanje, katastrofalno po čitav svet, a posebno po ukrajinski i ruski narod, da bi se na neki način moglo tako da tretira stanje trenutno i u tih godinu i nešto dana, skoro dve, i u buduće, a verovatno neće stati još možda godinu, dve dana. Dakle, ono što smatram, koridor kao koridor, naravno da je potreban, ali bila je ovde jedna konstatacija da Rusija u ovom sukobu ne dobija ništa. Pripojila je četiri, pored Krima, i četiri nove teritorije svoje države i pripojit će verovatno još tri, četiri. Ne kažem da navijam za to, meni je bilo jako bitno da to prestane što je moguće pre i da se Ukrajina, da kažem, vrati normalnom životu i da odbaci mogućnost savezništva. Vidite, sad ste rekli to sa ogromnom dozom sigurnosti da je Rusija pripojila četiri teritorije sebi. Pretpostavljam, znači, računate teritorije Donbasa i računate Krim. I Krim, Lugansk, naravno. Znači, četiri teritorije koje su praktično republike sada u sastavu Rusije. I ostaće tako i siguran sam da će... A sad vas pitam zašto to tvrdite, s obzirom da govorimo o suverenoj državi. Mi znamo najbolje šta znači cepati deo teritorije sopstvene zemlje. Tako je. Znači, već sada u javnosti izlaze informacije, sad da li se neko zbog toga kaje, da li administracija ispravlja određene izjave, ali sve u svemu zamenik generalnog sekretara NATO alijanse Jansa Stoltenberga, njegov zamenik Stian Jensen je između ostalog izjavio da bi Kijev tokom pregovora možda bio u situaciji da u zamenu da ostatak Ukrajine uđe u NATO alijansu, da se odrekne određenog dela teritorija. Sada opet kažem koliko su te rizične izjave u ovoj situaciji. Da li je zaista odricanje dela teritorija, čak 20% jedne suverene zemlje, uslov da se započnu pregovori i da rat stane? Ne mislim da jeste, niti će... Nego mislite da je to činjenica, takvu ste izjavu sad dali. Ali bukvalno tako. Sada se apsolutno slažem s tim što ste vi rekli i sa konstatacijom i tumačenjem ovoga što sam rekao. Znači, nažalost, generalni sekretar NATO-a Stoltenberg me nije impresionirao ni jednom svojom izjavom. Jednostavno, on se, iskreno rečeno, poprilično nevešto snalazi na mestu na kome jeste. Ta organizacija je ozbiljna organizacija, veoma strukturalno dobro pozicionirana, postavljena, definisana i tako dalje. Jednostavno, i on i njegovi saradnici i svi ti koji mu pomažu izjavama, u stvari ne pomažu, niti pomažu tako ozbiljnoj organizaciji, koja naravno za nas neprijateljska, jednostavno ja im ne želim ništa dobro, ali ne pomažu mu svojom pameću, naprotiv. Mislim da i sami ti predlozi koje oni daju i ta ponuda, ja to shvatam i doživljavam kao jednu njihovu provokaciju, kao dimnu zavesu i pokušaj da na neki način osete kako će Rusi reagovati. Oni moraju da shvate, izvinjavam se samo da završim, oni moraju da shvate da će Rusija postaviti granice tamo gde je planirala da postavi, mnogo pre nego što je ušla u ovaj sukob. Znači, postavit će tamo gde je isplanirala i gde hoće da postavi granicu i oni neće imati nikakvih više šansi o tome da razgovaraju. Znači, ja očekujem kapitulaciju Ukrajine, očekujem poraz NATO-a kao i mnoge poraze koje su doživjeli pre ovoga i njihovo povlačenje sa ovog prostora. Dakle, nisam oduševljen ni slučajno, iako mi je žao što se sve to dešava, kao i svakome od nas, znači definitivno, ali jednostavno to je jedan besmislen rat gde multinacionalne kompanije, gde globalni vladari i stvarni vladari sveta komuniciraju sa državama i sa ostalim narodom
ratnim dešavanjima. I to je katastrofa koju naš i svaki drugi narod mora da shvati. Ovde se radi o pljački, o nečemu što je nametnuto i o zloupotrebi pre svega ukrajinskog naroda, a opet primoravanju ruskog naroda da reaguje i da traži na kraju krajeva, ako hoćete, i neke benefite iz svih tih loših i ružnih dešavanja. Gospodine Dmitrijeviću, znate koliko cenim vaše mišljenje i znam koliko ste stručni, ali da li mislite da ovakav predlog iz NATO alijanse, znači to je izjava data pre 48 sati na jednom dešavanju u Norveškoj, da li mislite da to može da takav predlog, takva izjava nastane nakon realne situacije na frontu i ofanzive koja je, ako ćemo slušati većinu vojnih analitičara, trenutno propala. U nekoj, ne mogu da kažem propala, ali u nekoj fazi stagnacije i sa ruske i sa ukrajinske. Ja vidim vašu potrebu da postavite, da kažem, dvostruko pitanje. I s jedne strane pokušavate da dođete do mog odgovora vezanog za legitimnost čitavog tog postupka, pripajanja određenih oblasti Rusiji. Znači, potpuno je legitimno to što me pitate i razumljivo potpuno. Ste, da kažem, s pravom postavljate to pitanje. Dakle, Rusija je pripojila oblasti koje je htela i pripojit će verovatno i neke druge, ne razmišljajući o tome da li je Ukrajina država koja ima pravo na svoju autonomnost. Misli se rušeći međunarodno pravo? Apsolutno, ali gledajte, međunarodno pravo je upravo porušeno na našem prostoru. I dominacija svetska Amerike je krenula silaznom putanjom upravo onda kada su oni to međunarodno pravo onako brutalno porušili. Dakle, da li imaju pravo NATO saveznici albanskog naroda da odvajaju Kosovo i Metohiju od Srbije? Naravno da nemaju, ali to se desilo i mi ćemo mnogo još vremena morati da potrošimo i energije da taj prostor vratimo i veliko je pitanje da li ćemo moći da ga vratimo brzo ili će se morati danas, sutra ili nekih budućih godina da ratuje da bi se to vratilo. Znači, potpuno sam svestan onoga što me pitate i kažem vam, međunarodno pravo je uništeno. Ne postoji legitimitet više, nažalost, institucija koje ga štite i mi smo suočeni sa jednom brutalnom činjenicom da nam se klimatskim oružjima upropašćuje i klima i letina, izaziva glad i tako dalje i tako dalje. Toga smo svedoci svakodnevno. To je jedno pitanje. Drugo pitanje, da li će Ukrajina biti, očekujem to, da li će Ukrajina biti u situaciji da vrati taj prostor i da ostane u granicama koje je dobila izlaskom iz Sovjetskog saveza? Ne, neće biti, bit će smanjena i bit će svedena na marginalnu evropsku zemlju i ni slučajno neće biti više niti žitnica Evrope, niti tako bitna, bit će jednostavno jedan jadan narod u mnogo gorem stanju nego što smo, nažalost, mi sada posle intervencije NATO i posle dešavanja na našem prostoru. Biljana, kako komentarišete izjavu zamenika Jansa Stoltenberga, Stijana Jensena, da bi Ukrajina trebalo da razmisli u svojim budućim pregovorima o odricanju dela teritorije u zamenu da taj, ja mogu da kolokvijalno kažem, ostatak zemlje uđe u NATO alijansu? Pa to nije niko zvanično usvojio kao neki zvaničnu izjavu, niti bilo ko stao iza njega, sem osobe koja je to izgovorila, nakon toga i povukla svoju izjavu, jer sada u trenutku kada ukrajinska vojska, mi kažemo da nema neke određene napretke, ali oni idu polako i sigurno. Tako su mnogi analitičari govorili i prošle godine na leto, da ukrajinska vojska nema nikakve dobitke, a videli smo šta se desilo na jesen. Prvo smo imali oslobađanje Harkovske oblasti, nakon toga smo imali oslobađanje Hersonske oblasti. Znači, sada Ukrajina sve što može da uradi, ona će da uradi do kraja septembra, onda ćemo u septembru... Ali, Biljana, sada čujemo već u proteklih nekoliko nedelja, ja sada citiram i iznosim ono što su rekli vojni analitičari, sada zaista čujemo vesti o tom nekom mravljem pomeranju, u smislu doslovno kvadratnih metara. Pa tako je bilo i prošle vojne, na leto. A onda smo imali velike
u stvari dobitke od strane ukrajinske vojske. Znači da vi očekujete da će se kontraofanziva uslovno rečeno odglaviti negde na jesen? Pa tako su neke procene. Tako su neke procene zato što na jesen opet nastupa ta čuvena rasputica o kome smo pričali i prošle godine, da ne mogu tenkovi da se kreću tako velikim brzinama i da se premeštaju sa jednog dela teritorije na drugu. Ono što Ukrajina može da uradi je to sada, za vreme leta. Tada kreću već kiše, kreću nepovoljne vremenski uslovi i za jednu i za drugu vojsku. Ali ono što jeste zasigurno, vidite... Pa ko će se pomerati onda unapred? Pa ovde... Pošto isti vremenski uslovi važe za obe vojske. Pa ovde sada vidimo da ukrajinska vojska, kako kažete, milimetar po milimetar, kilometar po kilometar se pomera. Ruska vojska je ukopana. Ono što jeste sada važno ukrajinskoj vojsci da dođe upravo do nekih prvih linija fronta, zato što će biti njoj teško jer su se Rusi ukopali u rovovima, dok su Ukrajinci radili nekoliko meseci sve ovo da stignu da oslobode neke delove teritorije, oni su ruski vojnici, su samo kopali rovove, imali su takvu naredbu i tu da se stacioniraju. Nije lako, znate, minirana su polja. Međutim, nijednom, nikada u istoriji minirana polja nisu zaustavili nekoga ko želi da dođe do svog cilja. Ako pogledamo da 48 trilijona, preko puta imamo 1,8 ruskih trilijona, da neko veruje da Ukrajina će da bude gubitnik u ovom ratu, a ima tako jake i moćne saveznike po svemu, i po ekonomiji, i po diplomatiji, i u vojsci, znači u vojnom smislu. To je znači prosto nekako iluzija, to su neke želje, jer sada Ruska federacija pokušava da uvuče ceo svet ovaj sukob. Ako nećete sa nama, onda ćete vi da platite. Onda sa druge strane, Rusija nudi nekakav novi svet. Pa ko onaj ko nudi novi svet, smeje okolo smrt. Znači, niko ne želi da bude prijatelj sada sa Ruskom federacijom i ono što sada ona radi jeste da ona se ljuti zato što ukrajinski saveznici Ukrajine ne dozvoljavaju da pobedi Ukrajinu. To je ono što nju tišti sada, jer ja nekako zamišljam da sve ovo što se sada dešava, da gledalci imaju svest da iz Ukrajine ide 30,2 miliona tona žita. Znači, to je sve sada priča. Ilina, samo sada kada govorimo o pomoći i o kontraofanzivi, ovo mi je izuzetno važno. Sada kada ste govorili o kontraofanzivi i sa druge strane o enormnoj količini vojne pomoći koju Ukrajina prima od zapadnih saveznika, Reuters je između ostalog naveo da još u maju mesecu američki predsednik Joe Biden je odobrio program obuke ukrajinskih pilota na borbenom avionu F-16. Međutim, danas je Juri Inhat, potparol ukrajinskih vazdušnih snaga, izjavio za nacionalnu televiziju da Ukrajina ove godine ipak neće biti u prilici da koristi F-16, da se ovi avioni neće isporučiti. Zašto se kasni sa isporukom koja je u ovom trenutku jako važna? Vidite, o tome mnogi pričaju, da to ide sporo, da su borbeni avioni itekako potrebni, ali u trenutku, znate šta sada Ruska federacija radi? Sada Ruska federacija granatira i vojne aerodrome da se obučavaju ukrajinski piloti. Znači, došli smo i do tog trenutka, što znači da verovatno i oni imaju neku određenu informaciju da su ukrajinski vojnici ne u pripremi, nego da su oni već spremni da rukuju tim avionima i da su ti avioni negde na putu. Ne očekujete valjda da će ukrajinski zvaničnik da izađe i da kaže 5. septembra će da bude prvi F-16 u Ukrajini. Najavljivali su i čak i na svojim državnim televizijama i napravili reklamni spot za kontraofanzivu. Zato vas pitam, uopšte mi nije karakteristično za Ukrajince da drže na taj neki način tajne. Ja sam razgovarala iskreno sa mnogim generalima i sa mnogim oficirima, pa i sa gospodinom Boškom Zorićem, gde on meni vrlo jasno objasnio. Ako su SAD rekle da F-16 će biti poslat u Ukrajini, on je ili već poslat u Ukrajini, ili je već na putu ka Ukrajini, ili se nalaze negde u okolnim zemljama. Nijedna država, pogotovo poput Sjedinjenih Američkih Država, ne daje takve izjave ukoliko to nije nešto od ovoga što sam navela. Tako da mi možemo očekivati da se možda pojave F-16 na nebu, ja zaista ne znam. Jer to njima jeste potrebno. Naravno da idu tenkove, da idu i borbeni avioni. To će biti, ona poslednja etapa, jer Rusija jeste nadmoćnija, ima ogromnu artiljeriju, ona sada nju koristi. Visoko takođe dometne rakete su u Ukrajini dostavljene.
postavljene. Ona može da gađa teritoriju Ruske federacije, ali ne želi. Njoj to nije cilj. Njoj je cilj da oslobodi svoje teritorije. I kada pričamo o okupiranim teritorijima, Ruska federacija ne kontroliše ni jednu okupiranu teritoriju 100%, nego samo delimično. Tako da nema ni Ruska federacija neke ogromne dobitke. Ono što je ona uradila jeste u prvim mesecima, to je bio Mariupolj, kada ukrajinska vojska još nije imala tako snažnu podršku, još uvek nije imala vojnu pomoć, oni su Mariupolj sravnili sa Zremljom, tu su ušli, tu su ostali. Sve ostalo, oni su se pomerali, napravili su u Bahmutu, kako da kažem, jednu određenu mašinu za mlevenje života, tamo je izginulo toliko stotina ukrajinskih i ruskih vojnika, nisu se makli, nisu osvojili Bahmut. Sada se oni boje, sada su oni na ivici žileta, oni više ne znaju šta će od sebe i onda imamo sa druge strane sve ovo što se dešava u prethodnih mesec dana. Vi sada meni recite da će Ukrajina zajedno sa celim Zapadom da izgubi od Rusije koja je sama. Sada se isto vode i pregovori sa Iranom. Došli smo i do toga. Znači, Antony Blinken i Sjedinjene Američke Države su sada u pregovorima sa Iranom da oni ne dostavljaju više, da ne prodaju svoje šahed dronove Rusiji, da će oni njima malo da oslabe sankcije koje imaju unazad preko 20 godina, tako da dolazimo do toga da Ruska federacija ostaje apsolutno sama na jednom brisanom prostoru, bez saveznika, bez prijatelja i ona će da dobije taj rat. Ja stvarno ne znam ko može da poveruje da će Rusija da dobije sve ovo, da će da pobedi i ceo Zapad i ceo Istok. Moram da kažem da sam primetila večeras enormnu dozu optimizma i sa jedne i sa druge strane, u potpunosti suprotne. Samo, gospodine Dimitrijeviću, nadovezat ćete se, ali čućemo sada šta je izjavio bivši predsednik Francuske Nicolas Sarkozy, dao je jednu neočekivanu izjavu koja se možda i neće dopasti zapadnom establishmentu, pa da čujemo. Pripajanje Krima Rusiji 2014. predstavljalo je očigledno kršenje međunarodnog prava. Ali kada je reč o toj teritoriji koja je bila ruska sve do 1954. i gde se većina stanovništva oduvek osjećala ruskim, mislim da je iluzoran svaki povratak na ranije stanje. Uz to, smatram da će referendum koji bi bio neupitan, što znači onaj koji bi bio organizovan po striktnom kontrolom međunarodne zajednice, biti neophodan kako bi se potvrdilo aktuelno stanje stvari. Rusi su drugačiji od nas. Rasprave sa njima su uvek teške i izazivale su mnoga nerazumevanja tokom naše zajedničke istorije. Uprkos tome, nama su oni potrebni i mi smo potrebni njima. Gospodine Dimitrijeviću, kako komentarišete izjavu bivšeg predsjednika Francuske? Jel mogu da se vratim malo na... Možete, da se referišete na gospođu Obradoviću. Da, znači, zaista neću uopšte da se konfrontiram, niti da ulazim u pobijanje ovoga što je Biljana rekla. Naravno, ona ima pravo na svoje mišljenje i to je njeno mišljenje. Vreme će pokazati šta je zaista stvarnost i kako će se sve to da završi. Ja se nadam da nećemo dugo čekati. Znači, bila je ideja da na neki način damo odgovor kada će ova kontraofanziva ukrajinska da da rezultat. Neće ga dati, nažalost. Ona je definitivno propala i samo je pitanje sada da li Rusi su zaista ukopani, kao što Biljana tvrdi, ili su se pripremaju one za ofanzivu. Kada vama kontraofanziva ili to što zovete ofanzivom propadne, onda definitivno znači da vi gubite rat. To je bila ideja da se ostvari premoć na vojnom polju, a Ukrajina, nažalost, je tu samo izgubila desetine i stotine hiljada ljudi i potrošila silnu tehniku i vojni potencijal kojim je raspolagala i kojim su je pomagali njeni saveznici. Rusija će verovatno možda već za jedno mesec dana krenuti u dalje osvajanja, u svoju ofanzivu. Moja prva procena je bila pogrešna. Ja sam očekivao da će se usredsrediti na osvajanje Odese. Izgleda da neće biti tako, da će krenuti, već su krenuli i ima pomeranja njihovih snaga. O tome se puno ne priča, ali to je definitivno na frontu. Idu ka Kijevu, znači gornjom stranom severnom. Možda su malo na neki način hteli da odgovore i na ovu poljsku inicijativu, na njihovu priču o tome da bi mogli da se uključe u rat, da na neki način daju podršku Belorusiji, da ostane čvrsto na pozicijama na kojima jeste, pozicija znači saveznika i tako dalje. Što se tiče Sarkozija,
gospodin mi uopšte nije simpatičan i prosto znam da je nepristojno biti ličan, ali ne mogu da se uzdržim od toga da budem ličan. Ali ovo što je rekao, ništa novo nije rekao, niti nam je otkrio da izvinete toplu vodu. Potpuno je svima jasno da se sa Rusima može samo onako kako oni hoće. Znači, to su konstatovali mnogi, mnogo veći političari, mnogo veći stratezi i državnici od Sarkozija. On je trenutno, da kažem, igrač u drugom planu. Napoleon i Hitler. I na njih mislite. I Napoleon i Hitler, ali ja, nažalost, neke naše neprijatelje jako uvažavam i smatram ih najvećim političarima sveta. To su pre svega Bismarck, znači Prus svojevremeno, a posle toga Churchill. Znači, izvanredni umovi, znači briljantni, koji su i tekako potencirali u objašnjavanju svog stava i situacije, ne zarad njihovog ličnog stava i potvrde njihove veličine, da se sa Rusima može samo onako kako Rusi hoće. I to je zaista jedna nepobediva sila. Sila koja je spremna i narod koji je spreman da žrtvuje ako treba 10-20% svog stanovništva da bi ostvario ciljeve. Znate da su imali za vreme Drugog svetskog rata najveće gubitke. Znate da je da bi ostvarili cilj i da bi ostvarili pobedu, za njih apsolutno sve moguće i da ljudi koji su svuda jako bitni i bitni su i kod njih, podrazumeva se da će morati da ispunjavaju zadatke. Dakle, ovaj referendum novi na Krimu nije diplomatski i nevaspitano da kažem, to je jedna takva budalaština. Znači, to se neće desiti. Krim, na Krimu je se narod izjasnio. Tamo je od uvek bilo 75% ruskog stanovništva. Ko to zna, zna. Ko ne zna, besmisleno je da o tome pričamo. Ukrajinaca je bilo posle toga najviše. Bilo je i krimskih Tatara. Ali Krim je jedna veoma interesantna oblast i za Rusiju strateški toliko bitna, na kraju krajeva, ako hoćete da se vratimo kroz istoriju. Pravoslavlje su primili na Krimu. Znači, bukvalno tamo. Zatim, njihova osnovna vojna snaga, Crnomorska flota i tako dalje, je tamo stacionirana. Borba za Sevastopolj u Drugom svetskom ratu, koja je trajala 340-50 dana sa ogromnim žrtvama i tako dalje, je nešto što Rusija nikada neće zaboraviti. Dakle, Ukrajina koja kao da ima, zahvaljujući Hruščovom poklonu njoj, za vreme kada je sa Staljinom verovatno završio onako kako je završio, ali da ne pričamo sada o tome i da ne otvaramo ovde teme raznorazne, poklon je vraćen. Shvatili su da Ukrajina više nije većinski deo ili možda manjinski deo tog naroda, nije bratski narod kome treba dati takve poklone kao što su Kijev, kao što je Odesa, kao što je naravno Krim. Sam Krim koji se kroz istoriju smatrao centrom kaganata krimskog, je taj narod, da kažem, domicilni, izvorni, Tatare, tako od strane Ukrajine tretirao da oni nisu imali skoro nikakva prava, bili su apsolutna manjina. Sada su oni državotvorni narod sa pravom da imaju svoj jezik, da imaju škole i tako dalje i tako dalje. U zadnjih godinu, dve dana, 11 novih njihovih verskih objekata je napravljeno, rekonstruisano mnogo drugih starih. Možete da zamislite samo da mislim da na Krimu postoji oko 400 sada, ako se ne varam. Evo, gospodine Dimitrijeviću, samo važno je još da prođemo do kraja emisije. Gospođo Obradović, važno pitanje. Ukrajinski predsednik između ostalog danas produžio vanredno stanje, ali i opštu mobilizaciju. I tom prilikom je pozvao Savet za nacionalnu bezbednost i službe za hitno sprovođenje zakona da u roku od mesec dana preduzmu dodatne mere za suzbijanje koruptivnih i drugih krivičnih dela službenika regrutnih centara. Protiv kojih vidova korupcije se u ovom trenutku bori Ukrajina? Vidite, u regrutnim centrima?
Ono što jeste pozitivno u celom ovom ratu jeste da Volodimir Zelenski nijednog trenutka se nije suzdržavao da ako se otkrije neko ko se bavi koruptivnim radnjama, korupcijom, ne radi dobro svoj posao na svoje dužnosti, da se takvi ljudi imena obelodanju i da takvi ljudi budu procesuirani. To je ono što je dobro, to je ono što je primer koji moraju svi da uzmu. U ratu je normalno da postoji mito i korupcija, u ratu je normalno da uvek neko ide levo ili desno ili ne postupa u skladu sa onim što bi trebalo, ali ono što jeste sada ključno u celoj ovoj situaciji i šta se dešava. Mi vidimo da Rusija je sada postala zaključak jedan otpadnik, da niko ne želi sa njom ništa, da ima apsolutno nikakvih dodirnih tačaka, da što se tiče Krima, da je Krim od 17. veka ruski kada je bio osvojen, da na Krimu niko nije dobio rusko državljanstvo, verovatno, da ne bi imali penziono, socijalno i tako dalje. Znači, oni imaju ukrajinska državljanstva, to je bitno. Ono što je Erdogan takođe naglasio za Tatare jeste da postoji tamo zatvor za Tatare, koja je tatarske nacionalnosti, lepo da ide tamo, ili tako, samo zbog nacionalnosti. I što se tiče i generalno Ukrajine, generalno Sovjetskog saveza, svi stanovnici Sovjetskog saveza, 99,99% govore ruski jezik. To nije nikakva novost, to nije nikakva tajna. U nekim zemljama je bio to i državni jezik. I ono što jeste ključno, hajmo sada da vidimo u Ruskoj federaciji koliko je republika, pa svaka nacija, određeni gradovi, Rostov, Armavir, Krasnodar, da lepo te nacije stalno kažu ovde smo mi 100%, hoćemo se odvojimo od Rusije i idemo u rat. Pa da vidimo kolicka će Rusija tada ostati. To nije, znate, to nije rešenje da vi ocepljujete teritorije i krećete u ratove, a onda šta radite? Ubijate te svoje Ruse u istim tim okupiranim teritorijama. Hvala, gospođo Obradović. Hvala gospodine Dimitrijeviću. Nažalost, došli smo do samog kraja emisije. Poštovani gledaoci, budite uz program Kurir televizije. Ne propustite večernji dnevnik. Informativna redakcija naše televizije doneće vam najnovije informacije iz zemlje i sveta. Hvala vam na pažnji.